pazi ovu priču. Ležim na krevetu, okružen ljudima, klinički centar, klinika za plućna oboljenja, imam vodu u plućima, rekli su mi da moraju da me ispituju, ja ne znam šta ću sa sobom, čitam neke krimi romane, čisto mi prođe vreme i u tom trenutku mi klikne, evo te, mogu bi da napišem ja nešto ovako. Inače, ranije nisam imao sličnih prohteva i uzmem laptop koji sam nosio sa sobom, čisto zato što možeš da radiš šta god. Mislim, nisi u zatvoru i krenem da pišem i krenem da pišem i krenem da pišem kao da mi život zavisi od toga i od toga je nastao Perun. Sad, možda mi i jeste život zavisi od toga, a trenutno mi život zavisi od toga da zapratiš i da podeliš, jer se Perun neće objaviti sam. Nastavljam dalje sa pričom sutra, a kasnije pesma. Ćao.